Novi dan, novi video na Markić kanalu. Danas igramo Stumble Guys 4 Vojna, da smo u Stumble Guysu. Kao što možemo vidjeti, danas imamo mnogo, mnogo toga u shopu. Šnitri moji, nemojte zaboraviti koristiti kod MarkoKC, jer to KC-o puno znači. Znači, na kraju ove shopa i napišiš MarkoKC kad kupaš nešto Stumble Guysu, puno znači. I ako ne kupaš, ti svakako stavi kod i svaki 7 dana se refresha. I ako slučajno nekad nešto kupiš, tako da to se računa, razumeš me, hvala ti puno od srca. Suportaš Casey-a. Imamo jako puno ofera, pišite mi koje ofere bismo trebali kupiti. Imamo više dana, točnije vremena, da ih možemo kupiti, tako da mi pišite, to me jako zanima. Kao što možete vidjeti, dobili smo free gift od Stumble Guysa. Šta znači ovaj free gift? Što to znači da možemo vrtiti onu jednu košaru, to će ovaj special beast bundle will nešto. Tamo došli su novi skinovi, neki bolesno brutalni bananek nam je došao brutalan. Tako da ako ovaj video bude imao jedno 1000 lajkova, ja ću vrtiti ove spinove do kraja dok ne dobimo ovog brutalnog bananeksa. Obsidian Dark Peel, točnije oguljena banana, razumiješ me. I Virgo isto brutalno izgleda skin, tako da će Casey se potruditi to otvoriti. Imamo ove Mr. Pistol olimpijske igre, tako da ćemo odigrati to. Ne znam jeste vidjeli štitri moji, pišite mi dolje u komentaru novi Mr. Pistol video. Ja sam se malo razočarao, evo iskreno, znači, tamo kad igram da vam objasnim zašto sam se razočarao. Nisam vidio nigdje Hrvatsku, Srbiju, bila je, znači čak ni Bosnu, nikog nisam, znači te tri zemlje nisam vidio, vidio sam Crnu Goru i vidio sam Sloveniju. Ono, kao, od svih nas koji smo onak najveći nja, mislim, svi smo mi, mislim to je, svi smo mi, razumijete me to hoću reći, ali kao nije bilo nas, kao, a rekao je u videu, rekao, kao sve zemlje cijelog svijeta. Ma gdje su cijelje svijet, gdje je Hrvatska, gdje smo mi svi, gdje smo? Jao, pa ja tu ne smijem skočiti, pa ja sam vodi, kako se ovo koristi uopće? Ne kužim ja ovo. I ovo ne kužiš ti, tri moji, mislim ja ću proći ovo, znaš? Šta radi ovi, i ovaj nek... Gdje ovaj lik me bacio, kogoda me bacio. A kako nisam mogao? Te bra, šta je ovo? A svi se udaraju. Evo i tebe. Koliko je ovo? Ovo je najteži dio! Šta su napravili ovo? Wow, wow. Dobro, skužio sam što trebam raditi. I tamo je prošao ovaj zadnji lik, ja mogući šnitri moj, šta je ovo bilo? Ovo Mr. Beast Warehouse smo igrali mapu, tako da je ovo easy peasy, možemo da kažemo, tako je. Ajmo sada, momci, ja sam ovdje mnogo dobar, mnogo sam ja. Tu možeš i pasti, čak nije ni loše pasti u ove kutije dolje, malo se samo spori, ali koga briga. Tu sam se malo zeznuo, ali nema veze, sam se prebaciš u loptu, no. Wow! Wow, šta sam ja prošao? A? Okej. Imam ja to sve, šnitri moji, nemojte vi sumljati u mene. Aj, kida, okej, si ja sumljati. Ipak moraš malo. Moraš malo, okej, si da se uozbiljiš. Pa, ja nisam znao da ovaj vjetar te može. Šta je ovo? A te, bra, jel moguće ovo? I ova igrica. Znači, košta me... Živaca, sve me košta. Sad neću proć, a dobro njih je, malo ih je prošlo. Tako da smo svi okej. To je to, hajmo svi da igramo. To. Pukni me! A ovdje samo dobiješ šarde Mr. Beast Case, je 1.5%. Znači, ja ne znam kaj dobijemo, valja puno cash-ova. Idemo to otvorit, nadamo se nečem dobrom. Otvora Casey na 3, 4, kaj sad? Molim te, dobro. Tipo budala malo. Joj, case! Dobro, bar ostavi to. Dobra. Evo je opet ova teška mapa. Ne, ovo je nova mapa. Molim? Šta? No, normalno da sam pao. Joj, stari moj, koliko je ovo teško. Ove daske, znači ovo koči. Dobra, ajde, imam šansu, zato što... Vjerujem da će ih dosta na sredini pasti. Ja ću ovdje pričekati. Znači ovo se diže, dobro, znači ovaj dio isto ide, pokriva se. Moram brzo. Okej, uspio sam ovaj dio, samo da me neko ne baci u vodu. To znaju. Oni to znaju radit. Kako je sad ovo bilo?
Glavo, lik me htio udarit. Lik me htio udarit. A je moguće da neću... A kako je tak teška mapa? Bre, brzo se diže ovo, šta je ovo, kako ljudi prolaze? Još onda dođu ovi konji koji me udaraju me. Znači, sad ću se potruditi. Znači, sad bez glupiranja, sad stvarno tryhard mod onog KC-a kojeg znate, najčeg lika, najčeg gamera u kvartu. Šta mi se? Najčeg gamera na Balkanu, dobro. Momci, pa vi nemate pojma. Moram loptu. Ok, ovo se diže, idemo. Dobro. Sad ja ne znam jel ovdje voda bude. Aha, krabe ove. Dobro, sad ne znam. Da trebam tu prolazit? Aha, znači ovdje se može proći. Ju, juj, molim te. Bacilo me dolje. Je moguće ovo, da stanj tu. Dobro. Dobro. Molim te, da ti se slajdam. Da ti se slajdam, nisam znao da mogu podat po ovoj krabi. Može, može. Wow, wow. I ja sam se kvalificirao. Zašto je... Aha, ovaj kraba ima krunu. Jel moguće, ovo nisam skužio. Ovo je zapravo bila njegova kruna. Ovo je predobro. Iskreno, jako mi se sviđa. Teška je mapa. A šnitri moji, nešto sam skužio, oni kako su updateali Stumble Guys, puno clean i bolje radi. Evo nove mape, aj Mr. Beast ni normalan. Što su napravili? A joj, ima još jedna. A, znači, dobro, ništa to, Casey. Pa ono dugo traje, nisam to znao da ide toliko daleko. Ja, ova ide prebrzo. Okej. No! Let me tell you something! No! Je moguće ovo? Da, ja sam došao među prvima. Glavo, došao sam među prvima. I tu sam trebao biti prvi. Dobro. Kako se ovo igra? Ja volim plani! Jo. Aha, to ono letiš u zraku jako. Dakle, šta se desi ovdje? U ovo te baci baš ono visoko. To čak nije tako loše. Nemoj mi lik samo uzimati. Dobre. Pa ja se sam zadržim gore u zraku. Dobar sam si. Okej, moram malo tre... Je, jo, ja sam budala. Evo, slučajno sam... Dobre. A neću igrat više samo, guys. A danas nije moj dan. Zdite moji, nemojte zabraviti koristiti kod MarkoKC, a mi se vidimo u sljedećem, bok.